E, ja volim što na vreme izbaci, znaš, ali nije ona namerno, nego je refleksno tako. Ajde, ajde. Ajde. Ajde, Majo, ti možeš. Okio se obrno ventil. Rohaj snimaj. Ne mogu ja da komentarišem ovo, je otišlo u kurac. Majke mi serviraš. Javljam se za riječ. Nije majke, što je. Gdje ćeš ti? Mojlanci, zavali. O mojem boravku u Nemačkoj. Ja im se plaći se samo. Nema to, ja imam da imam pravo da pričam šta god hoću. Kaži konkretno. Kad sam došao u Nemačku, to je bilo neđe početkom novembra. Majo, izvoli. Evo, ja bih zamola samo da ja kažem svoj mislim. Tamo su me dočekali... Koliko si dobila, Majo? Ej, Janjuše, Janik je postao na nivou Brandona. Priča sam o sebi, gospodinu svijetu. Nisi me pustio, ne, ne, nisi pustio da ti dovoljši. Ja ću te da se za... Nemoj, nemoj, čekaj, čekaj. Brandon koji si dozvolio da nemoj. Ovo je početak predstavlja. Nije bila njesa. Nije njesa, nego govno. Okej, je li to to? Nije to to. Reci, ajde, požavljaj. Ne može me prekivati. A čekaj, kako je radio lokal, pričaj, brate. Ja sam pratio pomno. To što ja malo razumeš, ja pomno. Šta ću ja, Anita? Zašto si dao gići, mali ruk? Papala ću stvari oprala i rekla mi je kao... On tebe kao voli, po značaju navrtnika, kao ti mu služiš tu samo za... Ko kaže, ha? Ne, i tu su obacu. Je neca kao ti. Prvo je neca krenuo da priča, pa se onda ono bacila kao nešto. Ali nemoj ništa pričati. Nemoj, nemoj. I kao da ti perem gaće, tako priča neca i to. A nije ona. Mire, Anjuše! Ali ne znam što... Naravno da bi se opametila! Da bi naučila da ne treba da se ponižava zbog muškarca! Što ste pričali danas da ja njemu perem stvari zato što sam ja ovde pranja nekome i da on mene... Komentarisali ste s Necom, tu sam bila ja. Dobro, kažiš perem stvari da je da iskoristio. Pričali ste vi i Necom. A dobro, rekli ste, on tebe kao pod znacima navodnika voli. Šta to treba da znači? Valentina, ajme zaobiđi, molim te, baš ti kažem onako kulturno. Nije mi mozak na nivou s tobom da komentarišem. Okej, okay, ali ne morate da komentarišete to što ja njemu perem vešta. Nemoj da me uvlačiš u te priče, vaš, ne, ne imaš sve okej. Okay. Ne, ne uvlačim vas, samo hoću da vam kažem da, kao što sam rekla, jer ja njemu ne perem vešta zato što rekli ste da to nije okej, okay, da nije okej okay, da mi budemo prijatelji. Da ti kažem jednu stvar, jel voliš Zvezdanu? Gotivim ga, nije da ga... Pa onda budi uz njega, to je ljudski. Ja sam pa uz njega. Pa ko ti šta kažeš? Ali vi ste rekli da sam ja ovde... Da nije normalno da ja i on budemo prijatelji. Ja ti još ništa nisam. Da, ja tebi rekla da ti je Zvezdan neprijatelj. Ne, rekli ste da nije normalno da on, ja i on budemo prijatelji. Tako ste izgovorili tu rečenicu. Da. Sam tako rekla? Da, tako ste. Okej. Okay. I, Nece je bio završili. Tu i komentarisao je kao... Dobar, možeš, da, možeš samo da me izuzmeš iz ovih priča, okay. Baš mi... Okej, okay, ali bespotrebno komentarišete to što ne? Ja perem je mi reš. Pa dete je, dete bre, nemam što da priča. Ja ne gledam niko dete. Naravno da gledaš pobogu, nego ona sve lično shvata, to što se ja malo sprdem i šalim, ne, nisi me upoznala. To mi je neprijatno, zato što, eto, tu sam sklapala njegove stvari, tu se Necu ubacio da me podjebava, da me zajebava i onda vi se ubacio. A što sad ovako ponizno pričaš? A u sobi si bahata, pa si ja... Ne, zato što... A onda ako te on nešto uči, ako te uči ponašanju, ja sam gledala da te uči da ti daje dobronamerne savete. Da. Onda to primeni i na drugim ljudima. A ne samo na Zvezdanu, pa ja sam ti da to samo danas prema njemu da se, prema njemu zato što se, da, zato što se oni ponašaju da. Jako bezobrazno prema meni, zato što me ponižavaju i zato što ima 17 godina. Ja ne želim druge ljude. Evo, nećemo, ja, okay. Totana je malo nerudno. Okej, okay. Okej. Okay. To je sad ružno, ali okej. Okay. A ne mogu se našali? Pa nisam za šalu. To neće biti za šalu uopšte od kada do... Ne, biću, ali mi je jako loše, baš. Baš mi je loše, ali imam ciklus, imam odljive, veliki, to je to. Ti znaš kad tebi isto boli. Ako budemo mogli da porazgovaramo, ja i vi, o takvim situacijama da ne morate da se... Ja mogu samo da te dobronamerno posavetujem kao dete svoje i mislim da mnogo grešiš i da ne pokazuješ lepu sliku
napolju zato što imaš roditelje i nemoj to da im radiš. Eto, to je ono što ti ja govorim. Okej, ali ja mislim da za sad ništa ne radim što je nešto toliko strašno. Okej, imam neke stvari, ali... Ali imaš zveke, veruj mi, samo se uzdaj. Što samo? Pa nek tebe sluša, lakše ćeš da je vodiš i to je to. Sluša me 4 mjeseca, evo ljudi. Šta da ti evo kažeš? Okej, samo ne morate da... Eto, nema vesa. Oda. Okej. Gde ti je... Ništa imam odli, užas. Ono... Samo se završi pa da legnem da spavam. Mora paziš. Šta? Ovdje mora paziš mnogo. Znam. Rekle su mi. Ste ovako ok, kako se spavam? Dobro. Kako spavam? Dobro. Previše pitanja moje strane. Ma ne, nego sam dobro spavala, samo sam baš loš. Drugi dan? Da. Imam sve. A? Imam sve. Sigurno. Ja imam one običaje, ali znam da tu će resiti. Ja znam šta? Da imam one običaje, znam da ima neko... Šta imaš? Običan onaj... Brufer koji ima. Ma imam još, ja to ne smem da pijem sad. Ali onaj... Menstrual. Ti imaš menstrual? Nemam, imam, kažem običan, ali znam da ovde ima... Ma ne, ja ću da... Sve, ma sve sam se snašla. Samo da malo dođem sebi. Koju osuđuju i dalje i podržavaš iste ljude koji si podržavao i pre. Mnogima sto...